Znači, kolokvijum 2016. godina, ovaj, prva grupa, dva minus x kvadrat koren iz x kvadrat plus 1. Gledajte, pošto je, ovdje imate dva uslova, ovo pod korenom veće i jednako nula, a zbog razlomače sad je samo veće od nula. Znači, x kvadrat plus 1 mora biti strogo veće od nula. A pošto je uvek strogo veće od nula, znači ovo je uvek ispad, ovo je uvek ispunjeno, tako da je domen jednako r, to je od minus beskonačno do plus beskonačno. E sad, nula je funkcije. Ja malo ćirilica, malo ćirilica. 2 minus x kvadrat je jednako nula. X kvadrat je 2. X je plus minus koren iz 2. A mi to da polako crtkamo. Ajde, orijentacijno, ovo je kec i minus kec. Ovo je 2 i minus 2, a 1, koren iz 2 je 1,41. Minus koren iz 2 i koren iz 2. Znak. Idemo tablicu. Ovo i ovo. Minus beskonačno plus beskonačno. 2 minus x kvadrat. E sad, ovdje smo rekli 0 su plus minus koren iz 2. Znači minus koren iz 2 i koren iz 2. Ali pošto je funkcija duga, ide minus plus minus. A pošto je kvadratni koren, uvijek je plus. Sve u svemu minus plus minus. Aha, minus je do ovdje, je li tako? Plus je odavde do ovdje. A? E sad gledaj parnost. Do sad nismo imali takav primjer, ali evo, ja vidim iz aviona da je ova funkcija parnost. Sad treba da dokažem da je parnost. I ako je sve u x kvadratima, onda je parnost. Evo gledajte, koliko je f od minus x? F od minus x je 2 minus minus x kvadrat koren iz minus x kvadrat plus 1. A to je 2 minus x kvadrat plus 1. Evo, kad ste navali da f od minus x, sad vam je ta situacija. Znači, dobijemo da je f od minus x jednako f od x. Sledi funkcija je parna. Obično bude ni parna, ni neparna, ali evo vidiš, ovo je parna funkcija. E, pošto je domen R nema v A, i sad ide zlo. Ovo je moja rečenica. Kad je koren, onda makloren. Kad je koren, mora makloren. I ne pokušavajte drugačije, osim ako je neki lakši primjer, kao na času koji već ćete pogledati. Gdje nije morao makloren. Evo imamo kako se radi, ovdje imamo još jedan fancy dodatak koji niste dužni, znači ne kažeš ništa, ni h, a, možeš ovako da kažeš h, a, k, a, jer ne znamo šta će da ispadne. Gledaj, y jednako 2 minus x kvadrat, koren iz x kvadrat plus 1.
i gore i dole izvlačiš veći stepen. Od ote 2 kroz x kvadrat minus 1. A dole pod korenom izvučeš x kvadrat od te 1 sa 1 plus x kvadrat. I ovaj x kvadrat, kad izađe iz korena, koliko je to? Apsolutno x. Znači, to je apsolutno x, a ovo napišeš 1 plus 1 sa x kvadrat na jednu polovinu. Jel' okej? I njega digneš gore da bude na minus jednu polovinu. Znači, x kvadrat sa apsolutno x, 2 kroz x kvadrat minus 1, a ovo je 1 plus 1 sa x kvadrat na minus 1 polovinu. Gledaj, znači razvoj 1 plus x na alfa, kad x teži 0, je 1 plus alfa x plus malo o od x. To je kad x teži 0, ali kad x teži beskonačno, uvek da morate da ga pravite u 1 kroz x ove. Jer to teži 0, to je kao da je t. Znači, to je 1 plus alfa 1 sa x plus malo o od 1 sa x po istoj ovoj formuli. X kvadrat apsolutno x. 2 sa x kvadrat minus 1. A ovde 1 plus alfa x. Znači 1 minus 1, 1 minus, da. 1 minus 1 polovina. 1 sa x kvadrat plus malo o od 1 sa x kvadrat. Hoćemo malo da... Ne, znaš što ću sad? Hoćemo da izmnožimo. A hoćemo za sad da prepisujemo. 2 kroz x kvadrat, ovo će biti na četvrti, taj nam neće trebati. Minus 1 i plus 1 sa 2, kako plus majke mu spada? Kako to meni, to ne znam da sam to dobro radio. Da, bit će da je ovo dobro. Ovo dole na jednu polovinu, gore ga dignemo na minus jednu polovinu. Svašta. Onda sam ja... Znaš, ovo je dobro. I ovo će biti malo o od 1 sa x kvadrat. Dobro, gledaj. Sredimo to malo, y je x kvadrat sa apsolutno x, ovo je minus 1, 2 i 1 polovina je 5 polovina 1 sa x kvadrat. Plus malo o od 1 sa x kvadrat. Taj fazon ćemo imati u sledećem zadatku. E sad, sad ga delimo na dve situacije. Kad x teži plus beskonačnosti, onda umesto apsolutno x pišemo x, a kad x teži minus beskonačno, umesto apsolutno x pišemo minus x, je li tako? I šta je ovo? Onda postoje y x kvadrat kroz x, ajde, to je samo x, da ne smaramo, x to množi minus 1 plus 5 polovina 1 sa x kvadrat plus malo o od 1 sa x kvadrat. Ovo kad se pomnoži je minus x plus 5 polovina 1 sa x plus malo o od 1 sa x. Vidi, odavde sledi da je y jednako minus x kosa asimptota za x teži plus beskonačno. Da je ovde recimo bilo plus 5 polovina, to bi isto bilo kos asimptota. Da je bilo minus x, samo 5 polovina, to bi bila horizontalna asimptota.
Imaćemo to u sledećem primjeru, ali ovo 1 sa x vam ne utiče na asimptotu. Ali, jedan fancy dodatak, koji vi ne morate da znate, ova rečenica da y minus x plus 5 polovina, jer ovo je nešto pozitivno u plus beskonačno, znači da je funkcija iznad te asimptote, što možda bude označeno. Da je bilo minus, znači li bi da je funkcija ispod asimptote. To ovo, vi nemate u programu ovu stvar, ali ako hoćeš, možeš i to. Gledaj, uradimo sad ovaj drugi deo. Biće, pošto je ovde u stvari minus x puta isto ovo. Ovo morate da znate, ovaj rad, ovaj uradit ću poslije još jedan primjer. Ovo je x minus 5 polovina 1 sa x plus malo o od 1 sa x. Opet ovo 1 sa x to je 0, to se ne gleda. Y jednako x je kosa asimptota za x teži minus beskonačno. A ovo što kaže minus 5 polovina x, šta znači to? Da li je ispod ili iznad asimptote? Ne, iznad, zato što kad je x negativno, ovaj minus i ovaj minus će dati plus, pa će opet biti iznad asimptote. Jer, razumeš, sad druge strane. S obzirom da je funkcija parna, to znači simetrična, evo sad ću ovo se zatim, ako je ovde iznad, onda i ovde mora da bude iznad. Znači ono bukvalno simetrična u odnosu na y os. Kažem, ovaj primjer je za nijansu ili malo dve, tri nijanse teži od primjera koji ćete pogledati kao osnovno. Ali evo, nemo da vam bude žao. Nego gledaj, nacrtajmo te dve kose asimptote. U plus beskonačno to je minus x. Znaš kako se crta minus x? Kažeš ovde 0, 1. Kad je x, y, 0, kad je 1, ovo je minus 1. 0, 0 i 1, minus 1. E, ovo ti je minus x. I rekli smo iznad asimptote, mada će to i konveksno da nam pokaže. A minus x, to je minus x, a x ti prolazi kroz minus 1, minus 1. Ovo je y jednako x k a i ovo je y minus x k a, ali u plus beskonačno. Znači vidite, funkcija možda ima različite dve asimptote. Pošto ima kose, nema horizontale. Ajmo da nađemo prvi izvod. A? Jedna je za plus beskonačno kosa, jedna je za minus beskonačno kosa. Pa gledaj, ti kad budeš, ti već možeš da vidiš da će ovo ide od prilike ovako, znači. Ali ti moraš da izračunaš sve ostalo. Monotonost, aj, piši monotonost. Monotonost. 2 minus x kvadrat, koren iz x kvadrat plus 1, prim. Dole je ovo na kvadrat. Ovo prim ovo, minus ovo prim ovo. Minus 2x, x kvadrat plus 1. Aha, gledaj sad, 2 minus x kvadrat. Ajmo sa strane gdje začunamo koren iz x kvadrat plus 1, prim. Znači, to je 1 sa 2 korena iz toga, puta to prim, a to je 2x, pa se dvojke skrate. Znači, to je x sa koren iz x kvadrat plus 1. To je izvod od ovog korena. Znači, puta x sa koren iz x kvadrat plus 1. Ovdje ćemo da nađemo zajednički. Zajednički je koren iz x kvadrat plus 1. A ovdje se koreni pomnože, pa bude samo bez korena.
minus 2 minus x kvadrat puta x. E sad gledaj, ovo bez korena puta ovo sa korenom je x kvadrat plus 1 na 3 polovine. A ovo gore izmažimo, minus 2 x treći minus 2x i minus 2x i plus što će ovdje plus x treći, je li tako? Dakle, to će biti ovako. X kvadrat plus 1 na 3 polovine. Ovo je minus x treći minus 4x. Izvucimo minus x, na primjer, ostaje x kvadrat plus 4, a ovdje imaš x kvadrat plus 1 na 3 polovine. Dobro, prvi izvod još nije bio komplikovan. U stvari, odavde ćemo da tražimo drugi izvod. Napravimo tablicu. Posle ćemo pokazati samo koju funkciju smo radili na času. 1, 2, 3, 4, 5. Ovdje ideš minus x, x kvadrat plus 4, x kvadrat plus 1, na 3 polovine, y prim y, minus beskonačno plus beskonačno. Jedina nula je nula od ovog izraza. A pošto je minus x, ide plus pa minus. A ovo je x kvadrat plus 4, nikad nije nula, zato je plus i plus, i ovo je zato plus i plus. Sve u svemu plus minus. Funkcija raste, funkcija opada, u nuli je maksimum. F od nula se lako računa. F od nula je 2, jer 0, 0, 2 kroz 1, 2. U dvojici je maksimum. E, sad evo koliko će nam biti komplikovan drugi izvod. Opet smo se rešili malo s ovim. Znači, kaže ovako. Konveksnost. Y2 minus x treći minus 4x. A ovdje je x kvadrat plus 1 na 3 polovine prim. Ovdje sad morate malo bolje da stojite sa ovom računicom. Ajmo polako. Radimo ga kao količnik. Ovo dole će biti na treći. Ovo prim ovo. Znači, ovo prim je minus 3x kvadrat minus 4 puta x kvadrat plus 1 na 3 polovine minus, pa prepišem sad ovaj prvi, x treći minus 4x, a prim od ovoga je 3 polovine x kvadrat plus 1 na 1 polovinu, pa još puta 2x izvod od toga. A dvojka i dvojka, čao. E, gledaj sad, da ne bi prepisivo 100 puta. A gledaj, ovaj minus kad se uvali ovdje, postaje plus. Imaš x kvadrat plus 1 na 1 polovinu, x kvadrat plus 1 na 3 polovine. To se može izvući x kvadrat plus 1 na 1 polovinu. Vidjet ćemo šta ostaje. Minus 3x kvadrat minus 4. Šta je ostalo kad sam izvukao 1 polovinu? A? Na 1. Tako ću si oduzeo od 3 polovine 1 polovinu. Plus, ovdje imaš x. Znači, ovdje imaš 3x, x treći plus 4x. I ovdje imaš x kvadrat, nije tako strašno. Možda bude mnogo gore. Ovo minus ovo će biti na 5 polovina.
x kvadrat plus 1 na 5 polovina. Oćemo gore jednostavno da izmažemo. Minus 3x četvrti minus 3x kvadrat minus 4x kvadrat i minus 4. Plus 3x četvrti plus 12x kvadrat. Napredujemo. X kvadrat plus 1 na 5 polovina. Ovo na četvrti, ćao. 12 minus 7, ako nismo zednuli, 5x kvadrat minus 4. A? Da. Hvala je toliko. Je li to ok? A? Kako? Vidiš, ovde je trojka, ovde je jedna polovina. Kad se podeli, on u stvari oduzmeš od ove trojke. Gledaj, tablica sa 1, 2, 3, 4 i gotova stvar. 1, 2, 3. Dobro, ovde drugi izgled ošto nije bio komplikovan. Ja sam mislio će biti gore. Minus beskonačno plus beskonačno. 5x kvadrat minus 4, x kvadrat plus 1 na 5 polovina, y drugo y. Ovo je jednako 0 kada je x plus minus koren iz 2, ne, 2 kroz koren iz 5. 2 kroz koren iz 5. Pošto je koren iz 5 2 koma nešto, ovo je malo manje od 1. Plus minus malo manje od 1. Znači, minus 2 kroz koren iz 5 i 2 kroz koren iz 5. A znači idu plus, minus, plus. A ovo je zbog ove dvojke, to je koren, a inače plus, plus, plus. Znači, plus, minus, plus, smiley, tuga, smiley. P1, P2. P2 je 2 kroz koren iz 5. E, ovo se lako izračuna. 2 minus, ovde će biti 4 petine, 4 petine plus 1, 10 petina. Znači 6 petina, 9 sa 5, aha, ovo je trojka. Znači 6 kroz 5, 3 kroz koren iz 5. 8 skrati, to je 2 korene iz 5 sa 5. Koliko god da je to. Aha, to je tih. To je kao da si rekao 2 kroz korene. Opet 2 kroz korene iz 5. Bravo mi. Znači, P2 je 2 kroz korene iz 5. 2 kroz korene iz 5. A ovo možda mi veraš da je P1 minus 2 kroz korene iz 5. 2 kroz korene iz 5. Znači, malo manje ovde i fenomenalno ovde, gore, gore. Aha, samo malo, već ako je ovo 1, ovo ti je na istom mestu. To je P2, asimetrično, od toga je P1. E pa neće biti nešto moguće. Jer gledaj, nešto nam nije dobro. On bi morao... A zato što sam ga mnogo blizu stavio, gledaj. Mnogo sam ga blizu, to je nešto malo manje od keca, gledaj. Ako je ovde kec i ovde kec, to je malo manje od keca i malo manje od keca. Tu je negde. Opet će jedva da vam prođe, ali proći, gledaj. Ovo ideš u tugi. Mada meni sad to nije baš lako nacrtati. Dobro, ideš. Jebi se. E, onda ću odavde da ga krenem. U tugi. Ne bre, ovo nije tuga, ovo je smiley. Prso. U smiley-u. Kao false smiley. Pa u tugi. Pa opet mora prođe kroz ovu nulu. Kao false smiley. Ajde, nacrtamo tu funkciju na onom sajtu da vidimo
Gledaj, znači, 2 minus x kvadrat kroz koren x kvadrat plus 1. Da, ali se to lepo vidi i imamo x i imamo minus x. Aha. S tim što ove asimptote, gledaj, ne gledaš ovo iznad, to nam ne treba, samo ovo dole i ovo dole. To je to, samo da smo malo preciznije nacrtali, lepo bi nam se uvalilo ovako, su nam malo pomerene ove nule, pa nikako da dođe, da sedne slika kako treba. Da. To je bio taj bonus zadatak. Zbog nekih elemenata teži od onoga prvog za korena, ali verujem da ćete taj prvi za koren pogledati jednostavno i... Evo, sad će manji šok da vam bude kad budemo u sledećem zadatku radili makoren. A to ćemo da uzmemo baš zadatak sa časom.